Ovde u Kikindi je i ponikla ova ideja i ovo takmičenje u besedništvu kao način da se setimo Zorana Đinđića i da evociramo uspomene na njega i na ono što je on jako dobro radio, a on je jako dobro besedio, jako dobro je govorio, umeo je svojim metaforama da ljudima predstavi na slikovit način ono što želi da kaže i to je ostalo kao sećanje njega. On je ubijen u atentatu, on je otišao na najgori mogući način, ali je iza njega ostali su snimci njegovih govora, ostale su njegove reči koje i danas predstavljaju inspiraciju za mnoge mlade ljude koji mogu da ih čuju, mogu da ih vide na internetu, mogu da čuju te snimke. I dalje su njegove reči veoma aktuelne i zato je ova ideja da se mladim ljudima pruži prilika da se takmiče u govorništvu, u besedništvu, da svoje ideje iskazuju zaista jako dobar način da to posvetimo uspomeni na njega. I zbog toga mislim da je jako dobro da ovo takmičenje postoji i treba da ih bude i više, zašto i nekom drugom priliku.